Sur ta faute. Oh, même. Ah oui. Non, il y a juste ça. Voilà, un désir, j'ai mort. Moram ga da stignem. Šta je ovo? Ne mogu da stignem do kavera, jebac. Ne. Šta si zalego tu? Dođemo kod njega sad kada ga budu osobe. Pucaje me... Tri čovjek su me pucali. Konec. Hoćeš da se postavim? Da se dignem? Probaj, a možeš da staneš pred mene. Nemoj da se trudiš, nemoj da se trudiš. Ne, dvojice me puca. Ne, Alt F4, Alt F4, ne možeš, dvojice me pucaju, nemoj. Znači Alt F4. Evo, primi se me. Jesi, jesi. Ne, kako ga nisam lupio? To ti kažem. Ova igrica je retardirana. A, 48 milijana, Milane, ubije se. Znaš čime ga ubio? Znaš čime ga ubio? Znaš čime ga ubio? Koje je prosuravanje? Ты умер. Хорош!